dvojica, gospodin Dejan Vuk Stanković i ja, već smo ušli u neku veoma ozbiljnu priču, kako sam se smrkao, ona deca su malo prebila, ovdje bio sam raspoložen. Sad smo nas dvojica krenuli odmah ovako nešto mnogo... Ma ne, možemo i mi to da pretvorimo u šalu. To je već pretvoreno u šalu. Pa jeste, ali možemo da dodamo još. Pa ne, no potrebno. E, onda ćemo da budemo... Gospodine Stanković, pa zar nije dovoljno već radljivo sve to? Jeste, previše. Naravno da je tema... Ali ako mislite ozbiljno to... Evojte, molim se. Ja sam rešio sad da u ovom drugom poluvremenu budem maksimalno ozbiljan. Dobro, ja ću. Vreme za kafu. Ajde mi malo se gledajte kao da se mi malo restartujemo. Pričamo o izborima. Dosta je bilo, a? Pa vidite, kako smo krenuli, vrlo ozbiljno smo krenuli u ovu temu. Dobro, dosta je bilo. Ali ajmo sad da se posvetimo tome. SNS je startovao, dakle, žestoko. I moram sad da kažem, svačim se služe ovi koji su protivnici Srpske napredne stranke. Juče se pojavila fotografija, moram to da kažem, i to čovjeka koga nisam očekivao tako nešto podmuklo. Jedan bivši muzičar, bolje bi bilo da svira nego tim da se bavi, ali šta je radio? On je uzeo fotografiju neku iz ko zna kog vremena. Dobro. Kažu, neki komentari su bili da je to iz Slobinog nekog vremena, iz nekih Berana, gde se vide da je spojena dva puta jedna tista slika, tako da ovde imate jednu osobu sa kapicom i s druge strane tu isto osobu s kapicom, što ne sumnjivo govori da je to fotomontaže, da se dupliraju glasači, odnosno ti koji su navodno bili na mitingu, pa onda bilo eto čime se služe, sram ih bilo, ovo sad poslednje što je bilo. Mislim da Srpska napredna stranka u ovom trenutku svakako nije pri Photoshopu da bi na taj način lagala. Prvo, mislim da im ne treba Photoshop, s obzirom na to da taj miting u Sremskoj Mitrovici bio više nego pristojno posećen. Čak mi se čini da za broj stanovnika koji živi u tom gradu i u okolnim mestima, to je više nego uspešno. Tako da tu nije potrebno nešto Photoshop, u krajnjoj liniji vidi se na televizijskom snimku da je bilo naroda koji je došao da sluša obraćanje premijera Vučića i da čuje zapravo šta je njihova ponuda u predizbornoj kampanji. Ali to očekujte, očekujte da Photoshop bude jedan... Prljevu kampanju? Pa ne samo to, očekujte da između ostalog Photoshop bude često korišćen program u... upravljanju vizualnog identiteta, bilo pozitivnog, bilo negativnog. Igrači senke, Photoshop. Da, Photoshop je onako, ima tu i drugih, ali mislim da će pre svega Photoshop tu igrati svoju ulogu. Oće, da. Verovatno je naj... Pa krenuo već. Pa krenuo je već, jel? Ima tu, bit će tu i ovih koji se bave ovim filmovima, tako da nemojte misliti za Photoshop, te samo za fotografije. A dobro, video ćemo da montiramo, je tako malo... Pa da, pa nikakav problem tu nije. Ajte ovako, sad vi, izvolite, izvolite, pitajte, uključite se. Halo? Slušam. Moramo da prekinemo, jako se loše čujete, pokušajte ponovo, oslobodit ćemo maksimalnu liniju, molim vas ponovo, okrenite, apsolutno vas ništa ne čujete se uopšte kako treba, to jest nikako se ne čujete. Pa ne čuje se nešto u daljini, ali... Šušti nešto, ništa se ne čuje. Znam, shvatio sam da iz Nemačke zovete, ali morat ćete ponovo da pokušate. Pa moguće da je neki Skype ili nešto tako. Ne znam šta je, ali uz ogromne smetnje i evo čuli su naši gledalci, znači prinuđeni smo da prekinemo ovu vezu, ali kažem evo pokušajte ponovo. Ova moja lampica Teslina u ovom trenutku ne sveti, znači omogućit ćemo vam da se blagovremeno uključite i da... Čuli ste, tema su izbori, tema su neke dnevno-političke stvari. U principu ćemo se baviti tom pričom. Evo, neko se javlja sad. Da čujemo vas, izvolite. Halo, halo, dobar dan, Đina je ovde. Đino... Poštovanje. A naravno, obostrano. Recite mi samo prvo, otprilike vas dvojica, koliko imate kila zajedno? 400. 400. I sada je nama u Srbiji teško, je li tako? Meni je mnogo teško, imam 200 kila viška. Prijatelju moj, hvala Bogu, pozdravljam premijera Vučića što je pokrenuo ovaj cirkus zvani prevremeni vanredni izbori. Zaista ću uživati, a najviše ću uživati u predizbornim sloganima. Šta sam sve preživeo za ovih zadnjih 30 godina? Šta? Odsaginjati se neću, pa smijem da te gledam u oči, pa ne znam, švedski standard. Samo čekam da vidim šta li će sad da se desi.
Pa eto, čuli ste već sve, svi su si parili svoje slogane. Pa ja ne znam, ali nije ono kao Različak, pa onda ono, Juli je cool. Vidim ja tu neke poznate likove i tako dalje. Vidite, a? Tako je. I sad sam u velikoj dilemi, ako bi znali da mi ispričate onu priču kako je završio onaj Buridan u Magarac, kad je bio mnogo gladan, a našao se između dva plasta sena. Kako se ono završilo? Pa teo sa levo, pa mu se učinilo da mu je desno... A ima i miš sir slanino, na kraju osjeća sebi glavu, je li to? Pa i to prilike, to je tako. Tako da, eto, ja vas pozdravljam, pozdravljam premijera što nam je nagovestio da ćemo za 4 godine biti pred vratima Evropske unije. Dobro. To je taman dok iziđe Kristijan iz zatvora, danas je otišao i još 4 godine. Hvala vam na toj informaciji, to mi je baš bilo presudno danas da saznam, hvala vam puno. Pa eto, taman će on tih 4 godine da se prevaspita tamo, verovatno ćemo i mi da se... Eto, vidite. Pravite paralelu neku, ne znam kako da to shvatim, ali svejedno, imali ste šansu. Znaš ti kako da shvatiš, mada izgledaš prilično glupo, ali ovako, ali si inteligentan čovjek. Ali glupo izgleda. Pa izgledaš pa, evo nek se jave ostali... To je ta snaga, ne shvatate vi ništa. Pa ja sam, i pazi... Znate, kad nekome se pamet čita na prvi pogled... Tako je, bravo. I daću ti samo jedan savjet i tebe i tvom gostu koga gledam često. Znači, nije nikakva tragedija kad se čovjek rodi glup. Svi smo se rodili. Nije ni sad tragedija što smo glupi. Ali kad umreš glup, to je onda najveća tragedija. Znači, shvatit ću to kao jednu životnu istinu. Tako je, prijatelju. I sa verom u Boga ja vas pozdravljam. Moram da razmislim za koga ću da glasam od ovih 107 partija, pa ću da vam javim šta sam smislio. To obavezno ne mora da bude javno. Dobro razmislite, to jeste poenta izbora. Dobro razmislite i onda dajte nekome glas. Gino, to je naš jedan gledalac koji se povremeno javi i dobro, dobio sam divan kompliment. Ja volim kad mi ljudi kažu sve što misle o meni, ali da izgledam pametan, ne, da izgledam glupo, ali da sam pametan iznutra, pa ja mislim da to čak nije tako loš. Strateški. Ne znam zašto bih komentarisao čoveka, nisam mogao da komentarišem slušalca. Ne, ja komentarišem, ja sam prozvan da sam glup. Da izgledam glupo. Pa ne, ajde da se bavimo temom. Ajmo, pa malo digresije, što da radim. Tema je upravo ovo, svako pokušava to na svoj način nekako da opiše svoje. Evo, jedna od emocija, jedna od utisaka jeste ovo. Jeste ovaj način, možda smo krenuli malo duhovito... Pa jeste, ali kako da vam kažem... Kako je ozbiljno sad, ajmo da krenemo odatak. Koliko je to sad ozbiljno što kaže ovaj čovjek? Ne, on što kaže, nego koliko su ozbiljni ovi izbori, pa izbori jesu ozbiljni, izbori su uvek ozbiljni, da se odmah razumemo, znači, šalu na stranu, naravno da treba čuti komentar svakoga ko je građanin Srbije i ko prati politiku, u ostalom, svi mi imamo jednako pravo da se politički izjašnjavamo. Ali ono što mi se čini, što sad niko od nas ne potencira toliko, a to jeste da su ovi izbori vrlo ozbiljni. Ozbiljni su iz prostog razloga što smo mi država koja će se suočavati sa, pre ili kasnije, ali vrlo brzo, u suštini sa nizom nekih otvorenih pitanja koja zadiru i u funkcionisanje države i koja zadiru u socijalno-ekonomske teme, koje zadiru u tu složenu problematiku regionalnih odnosa, tu je naravno izbjeglička kriza, dakle u ovakvim okolnostima izbori jesu ozbiljna stvar. I morate se pronaći zapravo neko ko će sve te izazove postepeno, ali sigurno uvesti u zonu u kojem je ova država, koja nema, nažalost, nešto mnogo resursa, ni u kadrovskom, ni u finansijskom, ni u institucionalnom smislu, da ona to može da na neki način kontroliše. Dakle, ovi izbori jesu ozbiljni zato što su problemi koji su nad Srbijom i su više ozbiljni. A s druge strane, ako govorimo o tom aspektu ko će kako da trči tu trku, to je sad već druga priča. Mislim, to je, ja mislim, u ovom trenutku pomalo i u senci tih ozbiljnih pitanja s kojima se mi suočavamo. Jer ako gledate stranke, njihovu popularnost u biračkom telu, njihovo utemeljenje u očima građana Srbije, prosto tu je nesporno da je Srpska napredna stranka iskočila u odnosu na ostale. Tu je negde i SPS sa stabilnim relativno biračkim telom, plus ova koalicija koju prave i oni i naprednjaci, a svi ostali, ja mislim, se bore da politički prežive. I ta borba neće biti baš tako ni jednostavna, ni laka za njih. Neće baš mnogo biti ni prijatna građanima Srbije, jer to će biti rat, ja mislim, čak i rat do istrebljenja. A s druge strane, prosto vi to ne možete, tu činjenicu ne možete da izbrišete.
iz političkog života, jer te stranke još uvek pokazuju znake života, šta više pokušavaju da budu i jače nego što jesu, jer tu važi ono loše pravilo i suviše ambicija, malo kondicije. Dakle, imaćemo mi zanimljivu izbornu trku, ali mislim da je ključna stvar kako ćemo rešavati probleme koji su pred nama i koji će se pojavljivati u vremenu koje dolaze. I to nije vreme koje se meri godinama, to je vreme koje se meri nedeljama i mesecima i tu će se tražiti zapravo konkretni odgovori. A to da li će biti Photoshopa, da li će biti raznih napada, da li će biti mitinga, da li će biti UA, da li će biti URA i tako dalje, toga će bude i uvek je bilo i, Bože moj, to je deo tog rituala koji se zove izborna kampanja, svuda u svetu tako, pa i u Srbiji. Izvolite vi sad, malo ste sačekali, ali to je tako, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam vašeg gosta i htjela bih samo da ga pitam za mišljenje, da mi objasni kakvi su ti ljudi, kao recimo, na primjer, taj Tadić, Pajtić, Živković, za koje zna i malo dete i najnepismeniji čovek, vidi činjenice, vidi sve ono što se radilo. Vidimo sad šta radi ovaj koga majka jednog rađa u milione, koji radi, koji je neumoran, koji je borac, koji voli svoj narod, svoju zemlju. I sad oni izađu onako na televiziji negde i onako pričaju. Da li ti ljudi imaju džonove, nemaju lice ili kakvi su to, kakva je to vrsta ljudi? Molim vašeg analitičara da mi to kaže. Ako hoće. Hvala vam. Hvala, vama. Hoću, ne čudi to mene mnogo, bez obzira što to opravdano izaziva neku vrstu moralnog negodovanja. Političari nikad nisu bili šampioni vrline u moralnom smislu, pa onda to ne treba ni očekivati da to budu i ljudi koje ona navela, koje gospođa i navela. Dakle, to su ljudi koji, ja mislim, trče svoju poslednju trku u političkom smislu, jer prošao je rok trajanja. Videli smo ih u obe uloge koje čovjek može da ima u demokratskom sistemu. I bili su 12 godina na vlasti, od 2000. do 2012. u raznim oblicima. Što na pokrajinskom nivou, što na nivou republike, što na nivou predvođenja jednom strankom koja je nekad bila velika. Dakle, sad su 3 godine u opoziciji, mislim da im baš nešto dobro i ne ide, s obzirom na to da vlast donosi nepopularne odluke, a nikako da oni izgrade neku alternativu tome i da steknu neku popularnost kod građana. E sad, kada ste frustrirani zapravo time, kada ne možete da realizujete svoje ambicije, onda krećete, ovo što je gospođa rekla, u taj proces kreativnog izmišljanja ili krećete u proces besumučnih napada. I toga će biti u kampanji koliko god hoćete. Prosto to vam je kao kad pada kiša, vi uzmete kišobran i to je to. Kada vam se to ne sluša, isključite televiziju, isključite radio, prestajete, čitate te stranice u novinama, i pređite na nešto drugo. Ako želite zapravo da vidite šta političari predlažu i šta nude, pa sednete i to pročitate. Možda vam nije najprijatnije, ali sigurno ne treba da vas nešto posebno uznemirava i uzbuđuje. Prosto ljudi su u politici takvi da oni nikad neće biti uzor neke moralne izuzetnosti. Politika je kao kupanje u prljavoj vodi. Ne možete se kupati u prljavoj vodi i ostanete čisti. Bravo. Tako i u politici. Ne možete da ne uđete s nekim u sukob, da ne uđete s nekim u neku vrstu teške razmene i toga ćete imati u kampanji. U ostalom, pogledajte samo kako nam izgledaju, evo gledali smo pre početka emisije, kako nam izgledaju naslovne strane novina. Tu nemate ni jednu pozitivnu informaciju. Ništa. I ja kad slušam ljude ovako u ovom direktnom uključenju, kad čujem zapravo da oni imaju jednu vrstu indignacije prema svemu tome, meni je to potpuno razumljivo. Vi ste svaki dan suočeni sa time. Dakle, ili neko razotkriva nečiju korupciju, ili razotkriva neku medijsku podvalu, ili neko nekome preti, ili vas suočavaju s nekim dramatičnim stvarima koje se dešavaju oko vas, ili je sad postao jedan jeziv manir da se do detalja prepričavaju bez ikakvog filtriranja porodične tragedije. Strašno. Dakle, to su stvari koje u ovoj zemlji pričaju kao ima cenzure. Pa da ima cenzure, ne biste vi znali detalje iz istraga
o porodičnim tragedijama. I ne bi bile fotografije, recimo, ubistava tako upečatljive na naslovnim stranama, da ima cenzure. U nekim situacijama, zato ljudi kažu, mi ne bi volili da niko, ne znam, nekoga zabranjuje ili da neko isključuje neki sadržaj iz medijskog prostora, ali kad otvorite novine, onda vidite najrazličitije stvari. Od tih jezivih događaja porodičnog nasilja koje se završavaju ili ubistvima, ili ranjavanjima, ili premlaćivanjima i slično, preko tih pretnji koje jedni drugima saopštavaju preko naslovnih strana, zaključno s pornografijom koja se emituje po web sajtovima tih novina ili se aluzivno stavljaju slike, ne bi li neko otišao to da gleda i ne bi li podigao tako posećeno sajta ili kupio neko jednu novinu više. Dakle, sve je dozvoljeno. Bilo bi dobro da možda ponekad i razmislimo o tome da napravimo neka regulatorna tela koja će pomalo to da onako proberu, nateraju da to filtriraju, da ne pričamo o tome da u našim elektronskim medijima i u novinama možete čoveka da napadnete kako god hoćete. Bez problema. Bez ikakvih problema. I da se nikad ne procesuira zapravo to što vas neko vređa, pljuje i tako dalje. Dakle, pazite, mi smo imali na početku čoveka koji se uključio, koji je komentarisao nas, ali nije komentarisao što pričamo, nego je krenuo da se bavi našim ličnim karakteristikama. Pa nismo nas dvojica ovde, bez obzira na to što se bavimo javnim poslom, pa nismo mi ovde da bilo ko nas vređa. Možete se složite, ne složite, nećete nas gledati, pa dobro, hvala Bogu, postoji daljinski upravljač, gledajte nekog drugog, ali ne može niko vas vređa. Ja, pošto se bavim istraživanjem javnog mnjenja, to se objavljuje po svim web sajtovima, novinama, ja pogledam slučajno komentare, da vidim kako ljudi to doživljavaju. Kome se ne dopada rezultat, taj se osjeća slobodnim da vam kaže svašta. Ali doslovno svašta. Ja onda odem na web sajt nekih ozbiljnih novina u svetu, tamo se i tekako, i kad se neko i ne slaže, znate kako to izgleda iskazivanje neslaganja. Ne slaže se sa gospodinom tim i tim zbog toga, toga i toga. Zašto? Pa zato što kad pustiš komentar, čak i preko interneta, to nije uopšte bezazleno. To uopšte nije bezazleno, jer to neko čita, neko vam ubija reputaciju, neko vas vređa. Vi niste dužni da to trpite. Vi možete da, recimo, ja mogu sa vama da polemišem oko toga da li je moja procena ispravna ili nije. Da li je tačno to što sam rekao ili nisam. Da li vi imate neko drugo gledište o tome o čemu mi diskutujemo. Ali ne moram ja da trpim vaše uvrede, niti nikada, vi moje. Naravno. Dakle, kod nas je taj nivo pristojnosti potpuno iščezao iz političke debate. I to je ono, ja mislim, što će građane u velikoj meri, možda čak i da pokoleba da učestvuju u političkom procesu. I odrediti na neki način. Pa i odrediti. Znate, problem je u tome što smo, recimo, čuli od političkih lidera, dakle, ljudi koji treba da budu u vođstvu ove nacije, neke neverovatne stvari prošle nedelje. Evo, uzmite, recimo, intervju koji je dao uglednom nedeljniku NIN od strane Sande Rašković Ivić. Pa kako može neko ko je obrazovana, ona je obrazovana žena, da tvrdi da su na vlasti u Srbiji ljudi poput Hitlera i nacista? Da. Pa čekajte, to je apsolutno nešto što je uvredljivo za zdrav razum, uvredljivo za obrazovanje koje ta gospođa ima, a da ne pričam koliko je to netačno. To je toliko netačno da se o tome ne priča. U pristojnom društvu ima jedna sjajna knjiga koju je napisao jedan izraelski teoretičar, Avishai Margalit, kaže, postoje stvari koje se ni ne debatuju. O tim stvarima se u zemlji kao što je Srbija ne debatuje. Jer vi imate i raznovrstost političkih stranaka, i pravo da kažete šta god hoćete, nemate koncentracione logore, nemate antisemitizam na delu, nemate ništa od toga što je bila praksa nacizma. E sad, što neko hoće da pravi kampanju za sebe, tako što će da vređe koga god stigne, pa to je samo, to nije samo njegov problem. Ili želi da se zove neka polemika da bi se na taj način... Ne, ali pazite, postoje granice u tome. Je tako? Postoje, gospodine Pavloviću, postoje tu granice. Ili, recimo, podigne se spomenik Borislavu Pekiću, prepozna vlast u gradu Beogradu da treba nagraditi čoveka spomenikom zbog njegovog impresivnog umetničkog dela, i zbog, ako hoćete, njegovog javnog i političkog angažmana, onda je problem što je podignut spomenik. Zato što koga je podignut? Pa ne, pa nije tu suština koga je podignut. Pa to kažem. Suština je da li je taj koji je dobio spomenik zaslužio to ili nije. Pa čuli smo to i čuli smo njegovu suprugu. Dakle, ne, ali čekajte, ali tako počinje kampanja. To je u svrhu kampanje, to ste potrebno. Ne, ali tako počinje ovde kampanja. Znači, pričamo o nacistima, koji ne znam kako su ovde došli,
i pričamo o tome da je najveći problem što je podignut spomenik čoveku koji je taj spomenik zaslužio pre 20 godina. A nije mu podignut. A nije mu podignut. Dakle, to je ono, zato onda se pitaju kao ljudi, a što imamo malu izlaznost na izbore? Pa zato imamo malu izlaznost na izbore. Zato rekli smo pričamo o izbore, pa evo, zato ćemo imati malu izlaznost. Ajte vi sada, malo ste se načekali, ako ste tu, svaka čast, izvolite. A, dobar dan. Eto vas, konačno, izvolite. Zovem iz Beograda i baš mi je drago što vam je gost, gospodin Dejan Vuk Stanković. Ja mislim izvolite. Da je on number one od analitičara naših. Hvala. Vrlo ozbiljan i nepristrasan i daj Bože da ima takvih više, a novinari bi mogli da se ugledaju na takve ljude jer stvarno su grozni šta se pišu i kako. I to ne da nije nezavisno novinarstvo, to se ne zna na šta liči. Uh-huh. Prosto je neprijatno otvarati te novine i čitati naslove. I... Pa vidite da danas nismo. Ajde, recite mi konkretno, imate li neko pitanje za naše pa goste? Pa ništa, evo, volim da ga čujem. A onaj Hvala. Gospodin što se brine šta je bilo sa Buridanovim Magarcom, on je naravno nije mogao da se odluči koji plan Sena da jede petraka. Mi ozbiljni odglasači, da smo se već odlučili. I ne znam zašto tolika kampanja, ja mislim da nema potrebe. Za ozbiljne glasače nema potrebe uopšte. Ali nisu mogli ta dva plasta, kao iz te priče, ista kao ova dva plasta ili ko zna ne, ma to... Tu nema mnogo dileme, očigledno, ali no. Nema, loš je primjer, hoću to da... Ma ne, pa vi ste toliko, ma to uopšte nije bitno, to bitno je čovek, duša, intelekt, mislim, obrazovanje... poštenje. I ima mnogo stvari koje su mnogo, mnogo bitnije. To je sporedna stvar. To je vaš problem u ostalom, šta? Nije uopšte problem, nego zaista mi je drago što je gospodin Stanković vaš gost i stvarno njemu verujemo. A tek meni? A vama, pa na pa meni, da. Pa vama, prvo što imate tako dobar izbor gostiju. Pa tu nema šta da se kaže. Neša je jedan neša. Ima ih dosta, ali jedan je nešto. E, dobro, hvala vam puno. Eto, tako, još, da, ništa, još nešto, ako može nešto da se učini, da se, mislim, nešto ovim novinarima nekako da se apeluje na njih, da stvarno se uopide. Eto, vi apelujte. Vi ne možemo mi, ali vi možete. A možemo svi. A možemo svi da se uozbilje, pa to nije dobro ni za decu. Pa ova deca čitaju i vesti sa ovih telefona i na televiziji, gledaju svašta i gledaju naslove novinama. Nije dobro za našu decu, stvarno. Jasno je to sve. Hvala vam, shvatili smo poentu da čujemo sad mišljenje našeg... E, hvala vam puno. Prijatno, sve najbolje. Hvala vam puno. Pa znate kako, ja se potpuno tu slažem da bi moglo da se zaista poradi na tome da se uspostave ipak neki etički standardi koji ojevičavaju ono što možete da objavite ili ne. Postoji jedna strašna trka za tržištem i za tiražom kod novina koje zapravo ruše te granice pristojnosti. Jer ljudi prosto nekada i vole da kupe ono, da vide ono u novinama na naslovnim stranama ono što je zabranjeno voći. Ono što kao svi znamo da se dešava, ali nikako da publikujemo, pa da bi zadovoljili taj svoj apetit ka tom, jeli, kako da kažemo, zabranjenom voću, onda kupuju te novine s tim porukama koje su na granici vulgarnosti ili su vulgarne. A s druge strane, postoji u ovom mračnom vremenu koje dugo traje, suviše od vremena ratova i sankcija, postoji ta opsesija crnim hronikama. Ja više mislim da tu postoje šokantne stvari koje se odnose na takozvanu crnu hroniku i na tu eksploziju primitivizma koja ide paralelno s reality programima, nego što je šokantno to što političari osporavaju jedni drugi. Naravno, neki nemaju takta. Evo, govorili smo o nekim stvarima koje su, po mom mišljenju, duboko politički i vrednostno dezorijentisane, a to je kada pravite loša poređenja, kada napadate bez ikakvog pokrića ili kada osporavate da pravo nekome da ispuni civilizacijsku obavezu da podigne spomenik onome koji to svakako zaslužio. Ali to spada, ajde da kažem, u neki domen loše kampanje koju neko vodi da bi nekog osporavao. Ali mislim da ovde treba da se uvede neka vrsta cenzure, meke cenzure, onako implicitne cenzure i od strane onih koji kupuju te novine. A, da. Jer, pazite, to ide na tržište. Pa recite, evo, neću jedno mjesec dana da kupujem novinu padnu koja tiraži. Mi padnu tiraži. E onda kažemo, pa čekaj, zašto je to palo?
Pa onda se malo povede neka debata da se tu stvari promene, jer džaba nama, pazite, vi ste imali recimo uzorne goste pre nego što sam ja ovde ušao, daj Bože da sam ja uzoran na taj način na koji su ta deca koja su talenti za prirodne nauke i matematiku, kako ćemo mi tu decu da podižemo? U kom oni ambijentu rastu? Šta mi od njih u moralnom smislu možemo da očekujemo ako svaki dan vide na tim aplikacijama ili na naslovnim stranama jezive poruke? Iako se, ne znam, uzdiže životni stil ljudi koji su došli do lakog keša na nedozvoljen način, pa se sad oni reklamiraju ili se reklamiraju, ne znam, starlete ili se reklamiraju ovi ili oni. To postoji svuda u svetu, se odmah razumemo. Ali reality program možda gledaš onda kad platiš posebnu pretplatu za to. Ne možda biješ nacionalnu frekvenciju i određeno vreme. Pa i određeno vreme. Znači ti hoćeš to da gledaš, nema nikakvog problema. To te košta, ne znam, 5, 10, 15, 20 evra. Ti kupi ceo paket toga pa gledaj. Ali ne možeš od toga da praviš jednu kulturnu fascinaciju, po znacima navoda kulturnu, pa da svuda toga ima, pa da imaš i intervjue po nedeljnicima, naslovne strane u novinama i tako dalje, na televiziji emisije, ulaziš u živote tih ljudi. I sad, koja je poruka tim ljudima koji imaju 18, 19, 20, ko uspeva? Da li oni koji sede i vredno rade, osvajaju međunarodne nagrade, pripremaju se za fakultete, šta je poruka njima? Gde oni treba da idu? U kom pravcu treba da idu? Nikako ne na Ibarskom magistralu. Pa ne, nikako ne na Ibarskom magistralu, ali ko prolazi? Ti sa Ibarskim magistralom. E pa kakvu oni biografiju imaju u poređenju s nekom omladinom koja će sutra, nažalost, da razmišlja čim dobije fakultetsku diplomu, gde će i šta će napolju, a ne ovdje. Ajmo ovako, svako može da, evo, na ovaj način ste i vi dali doprinos. A ne, ali pazite, ja to gledam pošto sam prosvetni radnik. A ja sa svoje strane također. Ja to gledam jer sam prosvetni radnik. Dakle, ja to gledam da studenti razmišljaju kada se upisuju na fakultete kako ću najlakše da odem. I to je, ali zašto da ode? Pa ne samo zato što se radi za mali novac kao početnu platu. Ne radi se ni za veliki novac nigde na svetu kao početna plata. Nigde ne ide med i mleko. Moraš mnogo veliki talent da budeš ili da uđeš s ozbiljnim kapitalom u nešto da bi ti odmah ako postigneš uspeh, nešto uradio. Dakle, svuda je teško. Teško je samo što tamo ima neke perspektive da ti možeš svoj talent i znanje, bar u nekim industrijama na zapadu ili čak sad i u Aziji, da naplatiš. A problem sa nama je ovde, što je teško uvek i što nema veze sa tvojim kvalitetima, bilo moralnim, bilo profesionalnim, da li ćeš ići napred. Jer je sistem vrednosti potpuno otišao u stranu. Jer ti danas ne možeš se zaposliš ni u javnom preduzeću ako ne znaš direktora, ili da uđeš u državnu upravu ako nisi moralno-politički podoban, ili da ne znam ni ja šta uradiš u domenu privatnog biznisa. Mi moramo to da menjamo. I zato su nama, između ostalog, i izbori važni, da postepeno menjamo Srbiju. Mi smo već počeli da je menjamo. Ali moramo, treba, kao što smo upropašćavali, ne znam, 20 godina i duže, treba nam, ajde da kažem, minimum jedno 5 do 10 godina da ne pravimo greške da bismo tamne mrlje prošlosti skvanjali. E, to treba da se razume. Bravo, rekli ste pravo stvar. Ne može sve preko noći da se... Pa čekajte, ajde sada da budemo krajnje realni, pošto smo pričali o premijeru i vladi. Kad je premijer Vučić došao na vlast, mi smo bili 10 metara ispod vode. On je za ove 2 godine jedno 5 metara nas podigao. Ili 7 metara nas pove. Ali ima još da pliva da bi mi digli udahnuli vazduh. Da bi nama glava bila iznad vode. Pa ne može to odmah. Posebno što su okolnosti spoljne bile, su katastrofalne u odnosu recimo na neku 2005. 6. 7. godinu. Hajde da čujemo, ovako ćemo da napravimo plan. Sad ćete vidjeti, se uključite, molim vas minut najviše. Možete malo da uđete u priču, ali onda očekujem pitanje. Da bismo posle pogledali jedan izveštaj, vi ste tu akter, Faktor plus istraživanje, da vidimo šta ste tada komentarisali, kako je tu bila ravnoteža i balans. Dobro. Snaga, ali sad prvo vi, naravno, izvolite. Hvala, dobar dan. Izvolite, minut. Poštovanje oba dvema gospodi. Zovem iz Smederevske Palanke. Smederevska Palanka, kad su bili prvi izbori između Slobodana Miloševića i Draže Markovića, glasala je za Slobodana Miloševića. Od tada
Znači, Goša ne postoji uopšte, postoji samo dve firme koje rade, znači sve ovo pozatvarano, grad je mrtav. Niko ništa ne ulaže, što kaže Vučić, i on otvara svud redom firme po ostalim gradovima, Smederevsku Palanku zaobilazi, a ovamo gleda na glasače. Onda ću se očenim prema skupštini opštine ovo. Sad za ove sljedeće izbore je haos. Ne znam uopšte za koga da glasamo, jer sve stranke koje postoje, što kaže, i SNS, da ne ređam, sve, to se sve pocepalo, napravljeno je i SPS i sve grupe građana. E sad ćemo to da analiziramo, samo da vas pitam, imate li vi neko pitanje za gospodina Vuka Stankovića? Pa znate šta, ja sam pre glasao, bio sam protivnik Šešelja. Ali sad sam za Šešelja da bi nešto mogao da... Je li to pitanje? Da. Pa nije to pitanje. Pa dobro, nije pitanje. Ali sve jedno, okej, važno, shvatili smo. Hvala vam puno, pozdrav Smederevskoj Palanci. Nadam se da će vam krenuti... Mesto da gleda ove poplave što počinju. Okej, ajde sad moram vam, prošlo je minuto davno. Dakle, hvala vam na uključenju. Ajmo kratko da čujemo... komentar na njegov komentar, pa da idemo da pogledamo taj... Pa sigurno je da ljudi koji žive u sredinama u kojima nema mnogo investicija su nezadovoljni. I tu Šešelj svakako može da bude neko ko njih u političkom smislu privlači, jer Šešelj ima jednostavne odgovore i vrlo je vešt u ubeđivanju čoveka, posebno kada se radi o ljudima koji su nezadovoljni. I to je... Ja mislim, jedan od razloga zbog kojih se on i njegova stranka postepeno vraćaju na političku scenu. Kao što znate, prošli put na izborima osvojili su 2,5%, sada su sigurno iznad cenzusa, ali će, u zavisnosti od toga kakvu kampanju budu vodili i kako budu organizovani na terenu, proći na glasanju. Ali ovo jeste jedan od primjera, znači čovjek je u socijalno-ekonomskom smislu nezadovoljan, on traži nekoga ko tu može da mu ponudi nešto. Video je sve ove, jeli, iz ovog demokratskog bloka, kako se to zove, na vlasti, jer tu nema ko nije bio na vlasti, i DSS, i DS, i LDP, svi živi, tu je video. Konstatuje da sadašnja vlast je zaboravila njegovu opštinu i gde se okreće, pa okreće se kod onoga ko mu izgleda nov u ovim okolnostima, jer, pazite, za neke ljude Šešelj deluje nov, 13 godina ga nije bilo, bio u Haškom tribunalu. I sad se pojavio i dalje u kondiciji, ozdravio je, pojavi se tu i tamo na nekim medijima. Znači, još uvek je on neko ko očigledno može da bude karta na koju će građani igrati. Ja sad ne verujem da može da dobije masovnu podršku, kao što je to bio slučaj, recimo, početkom 90-ih, ali da može da se vrati u parlament, može. Dobro, da pogledamo sad ovo. Individualno najveći stepen poverenja građana, odnosno najbolji rejting ima Aleksandar Vučić, koji ima 58% podrške u odnosu na druge političke ličnosti, što nam zapravo daje odgovor na pitanje na čemu će se bazirati, jel tako, kampanja Srpske napredne stranke, pa ta kampanja će biti strogo personifikovana i ona će pre svega crpeti svoju energiju iz poverenja koje građani imaju u odnosu na Vučića. Ajmo sada da malo se pozabavimo glavnim akterima. Pričali smo malo o Šešelju i mislim da je to u ovoj fazi sasvim dovoljno. Bio ovde, četvoročasovni intervju smo imali u dva nastavka i iznao je neke svoje stavove i razmišljenja i tako dalje, tako dalje. SNS, SPS, odlazak PUPS-a u okrilje Srpske napredne stranke. Srpska napredna stranka izlazi u prvi red, videli smo ko je u prvom redu. Ajde malo nam to sada pojasniti. Pa dobro, vi ste citirali jedan deo izlaganja iz prošlonedeljne konferencije za štampu agencije Faktor Plus, kojom ja na obostrano zadovoljstvo sarađujem već više od godinu dana. Pa dobro, govorili smo o rejtingu ličnosti, o rejtingu stranaka, to se negde preklapa s tim što je naravno lider popularniji od partije u slučaju SNS-a.
I to je razumljivo zato što u savremenom svetu u kome imate puno informacija, politička poruka se najčešće šalje preko nekoga ko je lider. I Vučić taj posao lidera partije i lidera prosto vlade koju vodi obavlja jako dobro, posebno u odnosu na komunikaciju sa medijima, jer prvo reaguje maltene na sve ono što prepoznaje kao neophodno, a drugo reaguje dosta energično, što ostavlja pre svega mogućnost da ljudi koji su njegove pristalice ostanu u nekom režimu pozitivne identifikacije sa njim i sa njegovom političkom porukom. Ono što je tajna zapravo uspeha Srpske napredne stranke je činjenica da postoji neka vrsta kredita poverenja koja se daje lideru i njemu se prepušta na neki način da u zavisnosti od okolnosti vodi neku politiku. Dakle, to nije strogo gledano ideološki zakucana pozicija, dakle da vi imate neku, ajde da kažem, političku dogmu koju sledite i sad je lider neka vrsta jeli zaslanika te dogme, pa on tu dogmu manje ili više uspešno realizuje u konkretnim okolnostima. Ovde se radi o poverenju u ličnost koja je zadobijena prosto zahvaljujući pre svega sposobnosti za komunikaciju i organizaciju, organizaciju u odnosu na samu partiju koja je očigledno dovoljno organizovana da ima odbore, ne znam, i u Sremskoj Mitrovici, i u Nišu, i u Novom Sadu, i već diljem Srbije, što bi rekli. I onda iz te perspektive taj Vučićev rejting prosto odskače u pozitivnom smislu u odnosu na konkurente. Među drugim političarima opet imamo jednu političarku, jednog političara iz redova te opcije koje pripada i Vučić, jedno je predsednik Nikolić, drugo je Zorana Mihajlović, koji su, ajde da kažemo, na drugom i trećem mestu na tim rang listama poverenja političara, i onda se tu pojavljuje Ivica Dačić kao najpopularniji i najmarkantniji političar te opcije oko Socijalističke partije Srbije. On je na sličan način kao Vučić pravio svoju političku popularnost, odnosno gradio svoj rejting, jer i Dačić jako komunikacijski vešta. Sa druga je stvar što on iza sebe ima zapravo čitav taj neki, da kažem, prtljag i 90-ih, a i saradnje sa Demokratskom strankom koja baš i nije na dobrom glasu kod ljudi koji se politički izjašnjavaju, i što on zapravo ima isto tako i negativan imidž SPS-a koji stvaraju drugi ljudi koji su njegovi najbliži saradnici, jer vi imate razne intervjue u kojima čak i novopridošli potpredsednici SPS-a pokazuju neki medijski netalenat za komunikaciju. Uzmite onaj intervju Predraga Markovića i one seksističke aluzije na političarke u Srbiji. Imate ljude koji su vezani za mnoge afere koje su ostale nerazjašnjene. Uzmite Dunav, uzmite Srbija Gas, uzmite mnoga javna preduzeća koja... Mnogo toga. Mnogo toga. Dakle, nije to baš bez uticaja na ono kako građani informiraju svoj stav. I onda imate čitavu tu plejadu nekih političara koji pripadaju tim, ajde ih tako nazovemo, petooktobarskim pobednicima, koji dosta su nepopularniji od Dačića, a da ne govorim u odnosu na Vučića koji im je dosta pobegao. Dakle, trebalo bi im mnogo vremena da pokušaju da ga stignu, a ne da ga stignu. Javite se sada vi, izvolite. Halo? Halo, izvolite. Ajte, ako ste tu, samo malo brže. Ako niste, dobro. Pogledat ćemo izveštaj Automoto Saveza Srbije, pa se vraćamo u studiju. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Povremeno jači pljuskovi i umerena kiša koju meteorolozi prognoziraju za danas u Braničevskom okrugu, u centralnim, istočnim i južnim krajevima Srbije, će sigurno vozačima stvarati dodatno opterećenje u vožnji, a obilne i intenzivne padavine mogu biti uzrok nepredviđenih zastoja u saobraćaju sa čestim i iznenadnim kvarovima na vozilu. Jak pljusak ograničava i smanjuje vidljivost, a veća količina vode koja se zadržava na putu, posebno na deonicama na kojima ima oštećenja na kolovozu u vidu kolotrga ili rupa, predstavlja još jednu
opasnost jer su ispunjena vodom pa se ne vide, a posebno ukoliko brzina nije smanjena i prilagođena ili se ne nalazite na većem i bezbednom odstojanju od vozila ispred vašeg. Bujični potoci u planinskim predelima i njihovo izlivanje po putu na pojedinim deonicama nanose veću količinu zemlje i mulja, što povećava klizavost puta, smanjuje stabilnost i otežava upravljivost vozila, a ovako vreme donosi i česte odrone koji također predstavljaju još jednu veliku opasnost. Početak radne nedelje karakterističan je po većem broju vozila i pojačanom saobraćaju, kako na prilaznim putevima većih gradova, kada je vozačima zbog ovakvog vremena potrebno dodatno strpljenje i mnogo veća tolerancija za volanom. Kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, zbog oštećenog mosta na putu Kostojević i Užice u mestu Zlodel, saobraćaj u potpunom prekidu za sve kategorije vozila, zbog čega se koristi alternativni put Bajna Bašta Kremna. Veći odron zemlje i kamena uslovio obustavu saobraćaja u selu List na području opštine Čačak, a zbog klizišta obustavljen je saobraćaj i na opštinskom putu u selu Grab, koji se nalazi između Vreoca i Malih Crljana. Izlaz i reka Ljig u selu Latkovica, zbog čega je u prekidu državni put drugog bereda broj 362. Upozoravamo vozači i na započete radove zbog kojih se na pojedinim deonicama prolazi nešto usporenije uz neizmenično propuštanje vozila. Prema podacima koje smo dobili od uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duže od 20 minuta, a prema podacima koje smo dobili od uprave saobraćajne policije u prethodnom danu na putevima u Srbiji, zabeležene su 53 saobraćajne nezgode u kojima su 24 lica teže i lakše povređena. Ovom prilikom još jednom podsjećamo vozače da česti pljuskovi, obilne padavine i mokar kolovoz udvostručuje broj saobraćajnih nezgoda, zato smanjite brzinu, a vožnju prilagodite uslovima puta. Naš operativni centar i broj 1987 dežura non stop. Na raspolaganju smo vam za pomoć na putu, informacije iz oblasti saobraćaja, a veliki broj korisnih informacija možete pronaći na našem sajtu amss.org.rs. Vozačima želimo srećan put. Peđa iz Banja Luka, izvolite. Poštovanje, pozdrav obojici, ukratko u pola minute. Gospodin Kolja, koji se javljao više puta, ne morate ništa zapisivati, očito da je preskočio stilske vježbe, a vi malo stilski morate dati da svježine vašoj emisiji. Ja vas veoma rado gledam i vi jeste pod mojom lupom na nekakav duhovit način. I vas dvojica po tri opaska. Danas nekako prvi pola sata drugog dijela emisije djelujete mi simpatično kao ona dvojica iz Muppet Showa na balkonu. Pa dajte malo učite u temu još malo, već je kraj. Dajte nam malo podrške u tom smislu. Šta biste vi sada? Au, vi ste prekinuli već vezu. Da se vratimo ima... Na Muppet Show. Ne. Naši su gledalci duhoviti i meni drago. Ej, Dago, kad se neko... Kad neko... Pa dobro, Muppet Show je baš zanimljivo. Šta fali na oni dvojici, oni tako isto nešto pričaju, pa komentarišu sve. Tu smo zbog toga, to jest vi ste tu, da čujemo šta mislite. Ajde malo oko tog pupsa. Koliko su zaista penzioneri u Srbiji okupljeni oko pupsa? Koliko su zaista ostali jaka? Ili gde su drugi penzioneri koji nisu sa njima? Pa znate šta, PUPS je svakako stranka koja je mogla da privuče određeni broj penzionera. Da nije tako, ne bi oni bili u koaliciji sa SPS-om 8 godina i ne bi bili poželjan koalicijni partner stranci koja je ubedljivo najpopularnija u Srbiji, a to je Srpska napredna stranka. Dakle, oni imaju određeni koalicijni potencijal koji se verovatno može identifikovati ako bi sad uzeli i iscrpno se bavili njihovim rejtingom. To, kada formirate koaliciju, i nije toliko bitno kakav je individualni rejting stranke koalicije, kada se formiraju između izrazito velike partije kao što je Srpska napredna stranka i mnogo manje partije kao što je PUPS, one se formiraju da bi se napravila jedna medijsko-politička poruka, a to je da je velika stranka kao što je Srpska napredna stranka spremna da sarađuje sa onima koji su slabiji od sebe, od nje i da sa njima pod jedan deli odgovornost u vođenju države i pod dva da se zainteresuje za specifične teme koju ta mala stranka obrađuje. Dakle, vrednost PUPS-a je u simboličkom smislu ovde bitna. Nije ovde bitan PUPS kao neko ko će sada donese na prednjacima 2-3% ili već koliko PUPS ima u tim istraživanjima. Mislim da je ovde ideja bila to. Druga stvar je što vi
angažovanjem PUPS-a vi na neki način pridobijate nekoga koji je bio uz vašeg političkog konkurenta. Dakle, njega stavljate u neku vrstu iskušenja šta i kako dalje. U osnovnom, videli ste kakve su reakcije bile iz SPS-a. Tu se pokazala cela paleta psiholoških stanja u kojima je čovjek. Od te reakcije da kao navodno ih to ne interesuje, preko te priče da su otvarali šampanjac, preko onog Dačićevog pomalo provokativnog stava, pa što kad su tako jaki ne idu sami na izbore, pa to je isto važilo i 2008. kad su oni sa njima bili u koaliciju, pa su ih tada u koaliciju primili. Dakle, to su, kako da vam kažem, sve te male stranke, to ljudima naravno deluje neobično i zaista na prvi pogled i nema neke logike, sve te male stranke su uključene u koalicijonu saradnju sa velikim partijama da bi se stvorio taj politički efekat da velika stranka je spremna da deli odgovornost sa njima. E sad to ljudi kažu, pa dobro, oni nemaju uporište, dobiju neko ministarstvo, dobiju neko javno preduzeće, dobiju neke poslanike. Ali ako bi samo jedna partija to sve dobila, onda bi ona imala pred sobom teret da u ovim teškim i turbulentnim vremenima za sve sama i odgovara. A ovako vi podelite to sa njima, te lidere uključite, ne znam, Krupobavića su uključili u poštu, možda će sada ga zadrže tamo, će ga stave negde drugo. Dakle, on preuzima jedan deo svoje odgovornosti. U zavisnosti od toga koliko je sposoban, koliko nije, cenit će se i on. Dakle, nije Vučić sad njemu rekao ja ću da stanem iza svega toga što ti uradiš. On će njemu verovatno dati da nešto radi. Njegovi poslanici će morati da se bore u tom parlamentu da sačuvaju stranački identitet. Jer nije to tako jednostavno i kad uđete u veliku koaliciju. Pa imali smo DOS, recimo, kao veliku koaliciju, koja je imala 17 stranaka. Malo ko je iskoristio svoje prisustvo u parlamentu da izgradi svoj politički identitet. Pazite, kad gledate sadašnji sastav parlamenta, osim Živkovića i Vladimira Pavićevića, koji su bili sa Demokratskom strankom, malo su se iz tih malih stranaka potrudili da grade svoj identitet. Ne ulaze sad u to da li su Živković i Pavićević, ne znam, neki šampioni parlamentarizma ili su ljudi koji su uzorni za demokratiju i tako dalje. Samo hoću da kažem da su oni svoje vreme pokušali da iskoriste tako da postanu prepoznatljivi. I oni jesu prepoznatljivi od gomila demokrata iz tog političkog kluba. Isto vam važi za ovog čovjeka koji se odmetnuo iz, ja mislim, Tadićeve ili iz Demokratske stranke što je napravio ovo Zajedno za promjene, ovog Janka Veselinovića. On je nešto uradio, on je stavio sebe na neku mapu. Naravno, da li će sad onda to kapitalizuje, neće da kapitalizuje, ne znam. Ali imate te male političke stranke, te pojedinačne ličnosti, te outsidere, ne znam, ko što je Saša Radulović, Borko Stojanović, koji dosta energije uključuju to, ne bi li nešto uradili. I to samo po sebi nije apsolutno nelegitimno. Vi imate pravo se boriti. E sad, druga stvar što recimo velike stranke imaju jednu dozu inercije. Svi misle, tu je lider rešio stvari, on je taj koji je vote maker, što bi rekli Amerikanci, on dobija glasove, mi smo tu da u granicama svojih mogućnosti nešto kažemo i to je to. Ja se izvinjam, imamo nekog pored telefona, ako možete u 15 sekundi to što želite da spakujete, može, ako ne, blizu smo kraja samog emisije, izvolite. Halo? Ode. Ne, niste tu, dobro. Ajde da onda vi nekako podelite to vreme između Vojvodine i grada Beograda. Pa, znate šta, u Beogradu će biti jako zanimljivo, zato što beogradski opštinski izbori su po prvi put, ja mislim, pravi derbi između onih koji su navikli da budu na vlasti u Beogradu i na prednjaka koji nadiru. I to pre svega mislim na centralne beogradske opštine, jer to je bilo na neki način neka vrsta nedodirnute zone. Ako bi gledali rejtinge po republičkim izborima, tu naprednjaci imaju dobre rezultate još od 2012. na ovamo. Dakle, tu su oni jaki, nisu oni tu bez uporišta u biračkom telu. Mislim da će Vojvodina preslikati Srbiju, možda ne potpuno, ali će svakako u velikoj meri preslikati Srbiju. Tu će možda biti nekih procentualnih kolebanja, ali smo mi na putu da imamo političke promjene u Vojvodini, odnosno da se konstituiše neka nova većina u Skupštini Vojvodine, posebno zato što sada idemo na proporcionalni izborni sistem sa Vojvodinom kao jednom izbornom jedinicom i imamo zajedničke izbore na svim nivoima, gde će, kao što smo
analizirajući ove tabele koje mere popularnost lidera stranaka, konstatovali da će se prosto ići na harizmu Aleksandra Vučića svuda. Ali pa za ovo što ste sada rekli, mogu da kažem da gospodin Pajtić ima debel razlog za veliku brigu. Pa on ima razlog za veliku brigu od trenutka kada je preuzeo Demokratsku stranku, a ostao na mestu predsednika pokrajinske vlade. On je ponovio grešku Dragana Đilasa. Vuče, nastavljamo mi priču vrlo brzo. Hvala vam što ste došli i odvojili vreme. Hvala vam što ste... Moram jednom da dobijem ko Šešelj ovaj termin. Što da ne? Što ne da ne? Možda pred izbornu čutnju. Hvala još jednom. Vrlo brzo se družimo ponovo. Hvala vam što ste bili danas sa nama. Prijetno.